Kakve smo ambicije koje je selektor postavio pred vas igrače i pred sve nas, jel, nekakvu sportsku javnost? Svoje neka razmišljanje o toj prvoj utakmici koja bi možda mogla ono set the tone, što kažu, za ostatak kvalifikacije? Pa dobro, okupili smo se juče, danas očekujemo da se kompletiramo. Mislim da svi moramo imati jedan zajednički cilj i da razmišljamo kao jedno. Mislim da je selektor rekao sve već da moramo i možemo bez određenih igrača koji su povrijeđeni. Mislim da je prva utakmica, ajmo reći, da će biti veoma važna kako dalje nastaviti kvalifikacije, ali mislim da smo svi spremni i bez obzira ko će igrati, mislim da će dati svoj maksimum terenu i da očekujemo vrlo dobru utakmicu i veoma pozitivan rezultat. Koliko realno očekivate da ćete vi dobiti priliku u ove dvije utakmice? Nema Bešća, nema Kranjča, to smo već konstatirali. Pa je što se može od vas očekivati? Pa, selektor je tu, on određuje ko će da igra. Na nama je da damo maksimum i to je to. Nismo uvijek spremni tu što smo igrači, da damo svoj maksimum. Tako će uvijek i biti. Uglavnom, zdravi ste potpuno. Da, potpuno. Hvala. Evo, čuli smo šta se selektor kaže, ne, da ne kažem obećava. Vi u slačionici, kako vi razmišljate pred Islandijom? Mislite da ste bolji? Jeste bolji? Pa, teško je sad reći ko je bolji, ko je loši danas. Možemo reći da sve reprezentacije igraju fudbal. I teško je sad reći, ja, mi smo bolji, mi ćemo pobijediti. Teren i merilo, izaćemo, dati svoj maksimum i nadamo se pozitivnom rezultatu. Hvala. Hvala vam.